Još jedan prodajni objekat otvoren u Smederevskoj Palanci. Mi se trudimo da našim gledaocima predočimo ono što je bitno za njih, informacije gde mogu nabaviti zaista širok asortiman proizvoda po vrlo povoljnim cenama. TSV Diskont, još jedan treći po redu objekat u Palanci. Recite nam šta možemo reći o samom ovom objektu koji se nalazi na vrlo prometnoj lokaciji ovde u ulici Prvog Srpskog Ustanka broj 156. Pa evo, TSV je relativno mlada firma i ima već oko 300 objekata širom cele Srbije. Mi se trudimo da povoljnim cenama i kvalitetom robe da privučemo što više kupaca i da pridobijemo njihovo poverenje. Samim tim i ovaj treći objekat znači da smo pridobili ovaj poverenje kupaca ovde u Smederevskoj Palanci. Što se tiče prodajnog objekta, ovde trudili smo se da ga postavimo ovde na ovaj jako prometno mesto, tako da ovaj potrošači mogu da vide da smo tu prisutni. Kada kažemo, to se ovo dobro znaju potrošači, na što se sve to odnosi, a opet kada kažemo imamo diskont, to znači da su cene povoljnije i da su proizvodi uglavnom jeftiniji nego na drugim mestima. Šta biste vi posebno apostrofirali, šta biste posebno istakli? Ono što bismo istakli, što je trenutno, da kažemo, na akciji i po povoljnim cenama, inače imamo nekih 600, preko 600 artikala po povoljnim cenama. Ono što je trenutno na ovoj povoljnijoj i super ceni, možemo reći, to su pelene, koje su 999 dinara, s tim što poklanjamo uz pelene puder i vlažne maramice. Također imamo toaletni papir po povoljnoj ceni, 249 dinara, to je 24 komada plus 4 gratis. Šta bi još izdvojili, to su sardine po povoljnoj ceni, 5 plus 1 gratis je 299 dinara. To je nešto što bi bilo sad, i kažem, još otprilike nekih 600 artikala po povoljnim cenama. I potrošači naravno mogu da se informišu putem vaših sajta gde je lepo sve predočeno što se tiče akcijskih ponuda i svega ostalo. Tako je, mogu se informisati putem našeg sajta tsvdiskont.com gde mogu videti gde smo pozicionirani i šta nudimo od povoljnih cena. Samo recite još radno vreme objekta. Radno vreme objekta je od 7 do 20 časova, subotom od 7 do 16 i nedeljom od 7 do 15.